Dragi prijatelji, dobrodošli u naš drugi video. Hvala vam svima koji ste me podržali da ovaj kanal počne sa radom. Danas ćemo pričati o jednoj jako bitnoj stvari, a to je pronalaženje stana u Beču. Da biste mogli da uradite bilo šta i bilo gde da krenete, vi morate da imate prijavu stana. A da biste imali prijavu stana, morate prvo da imate 3 izvoda od plate. Znači, to je kao neki magični krug. Nemam stan, za stan mi treba posao, nemam posao, za posao mi treba stan, otprilike. I to je u stvari najteže, taj prvi početak, te neke stvari koje čovjek mora da napravi u nekim prvim danima, u prvim nedeljama, u prvim mesecima. Jer posle godinu dana ili posle 2 godine lako je reći meni je bilo teško, a evo vidi sad. Ali tad kad je teško, tad treba opstati. Tako da iz tog razloga u suštini i pravimo ove videe. Ja ću vam reći neke svoje primere od nekih mojih bliskih prijatelja i moj primer kako smo se mi snašli i kako čovek u stvari može to da uradi. Znači, ovde ne pričamo sada o tome da je neko dobio ponudu od firme i da je stigao na sve uređeno, da je u nekoj banci ili ne znam šta, pričamo nama, običnim ljudima koji se borimo za svaki dan, da ono što kažu za parče leba. Tako da, najbitnija stvar je, znači, po meni, da dođete sami. Nemojte dolaziti sa porodicom, jer u prvo vreme desit će vam se mnoge nepredviđene stvari. Čovek, ono što kažu, čovek planira, Bog se smeje. Tako da, desit će se mnogo stvari, bit će tu i ovakvih i onakvih ljudi, neko će vam pomoći, neko će vam i odmoći. I u tim situacijama je najbolje da stojite u gardu sami, a ne da iza vas stoji i vaša porodica i da se osjećate još ugroženije i nesrećnije. Vaša porodica treba da ostane kod kuće, da se osjeća sigurno i mirno dok vi ovde ne odradite svoj deo posla, a onda kad vi to odradite, onda neka dođu i počnite u neki lepši i bolji život. Moj jedan prijatelj je dobio preporuke da će dobiti stan bez 3 izvoda od plate, da nije nikakav problem, samo neka on dođe. On je došao sa porodicom, znači on ima jednu bebu, ima malog dečaka, ima ženu. Oni su svi došli, zatekli su stan koji je bio ruina. Potpuna ruina. I šta sad čovjek da radi? Nit vamo, nit tamo. Seo, zavrnuo rukave i počeo da radi komplet stolariju, komplet pločice, sve je sam čovjek uradio, srećom pa je znao. Da je mene neko pitao, ja bi sedao u parku i plakao bi. Tako da, nemojte sebi dozvoliti da vam se to desi, jer to će vam znatno otežati život. Ja konkretno, ja sam došao sam, moja žena i dete su bili kod kuće i ja sam ovde uspeo da nađem jednog rođaka koji je hteo da me prijavi na adresu, pa sam ja nešto tu išao, seljakao se odavde odande. U suštini, najbitnija stvar je bila da dok sam ja našao posao, dok sam se ja snašao kako se ovde sve tvrti, šta se ovde dešava, meni nije bilo problem da ja uzmem svoju torbu i da se preselim iz sobe u sobu. Ja sam promenio par nekih stanara i sustanara, dok na kraju nisam našao neka 3 divna momka, kod kojih sam se malo duže zadržao i tu sam se konsolidovao. U međuvremenu sam, zato što sam našao posao, imao sam i 3 izvoda od plate i onda sam mogao na terane da tražim stan. I tada, u stvari, počinje vaša prava priča. Znači, dok se to ne desi, vi ćete se mučiti i to neće baš biti lako, ali kada vi napravite 3 izvoda od plate, tada možete da tražite stan, tada možete da se fokusirate na ono što je najbitnije. Ja ću vama ostaviti linkove gde vi možete da pogledate stanove i gde se to gleda. Ono što je najbitnije u ovoj priči je da imate vremena, da ne brzate, jer kad brzate onda ste prinuđeni da pravite kompromise koje možda i ne želite da pravite. I veoma bitno je da ne verujete u sve priče koje vam se pričaju. Znači, nemojte, pošto smo mi skloni tome da malo preterujemo ili ljudi pričaju neke bajke tipa ako budeš ovde, ako ti je 2 godine pred penziju pa ćeš onda kao raditi ovde još 2 godine, onda imaš punu austrijsku penziju, to se neće desiti. Mislim, nemojmo biti sad nerealni. Tako isto i sa tim stanovima. Ako vam neko govori kako nema problema, što nemate papire, kako može bez prijave, kako ovo, kako ono, nemojte da se time bavite, nemojte da ulazite u takve priče, jer 99% slučajeva takvih priča završava sa nesrećnim krajem.
Znači, to nije nešto što treba da radite. Pogotovo što, ako se držite nekih normalnih uputstava, ako budete dovoljno uporni, doći ćete do dobrih stanova, doći ćete do dobrih okolnosti i vaš život će ići normalnim tokom. Najbitnija stvar u Beču je što ovaj grad posjeduje dosta svojih stanova, tako da vi možda ćete iznajmiti neki stan kod privatnika koji vam neće biti povoljan u tom trenutku, ali vi posle godinu dana stanovanja u Beču na jednoj adresi možete da tražite gradski stan, a ti stanovi su znatno povoljniji. I ti stanovi na platu koja je duplo veća nego što je u Beogradu, ti stanovi su jeftiniji nego u Beogradu. I možete proći po raznim cenama, a cene su od bukvalno, pošto ja znam neke ljude koji bukvalno plaćaju 200 evra stanove, pa do 1000 evra, sad zavisi šta tražite, koliko tražite i kako budete prošli, tako će i biti. Znači, tu je dosta sreće, ali dosta i pameti i dosta i vremena koje vi morate da uložite, jer kao i sve u životu, i to je neki proces koji traje. Ali, za razliku od nekih situacija koje se dešavaju, na primjer, u našoj zemlji, ovde je izvodljivo doći do dobrih rezultata i ako uz malo sreće vi možete doći do sasvim finih stanova gde ćete da zasnujete svoju budućnost. Kao što, evo, na primjer, ja mogu da kažem da u ovom trenutku stvarno mi je, sve su se kockice sklopile, tako da nemam šta o tome da dodam. Uglavnom se dele stanovi u Beču na 3 vrste, ja bih rekao. Znači, imate Altbau, to je stara gradnja, imate Neubau, to je nova gradnja, a imate i one neke koji su između, koji su pravljeni nekih 70-ih, 80-ih godina, da kažem. Altbau stanovi, kada vidite to u oglasima da kaže Altbau, ti stanovi opet mogu biti ili mnogo dobri, zato što su to neke stvarno fine zgrade kojima žive neka, da kažem, viša klasa, ili mogu biti potpune ruine, pošto su to, bukvalno, ja nikad nisam vidio drugačije. Ili je potpuno raspad sistema, ili je baš lepo. A Neubau, to su opet pa zgrade koje su nove, koje su rađene sa, ne znam, svaka zgrada ima klimu u sebi, imaju privatne prostorije u kojima možete da slavite deci rođendane, imaju svašta nešto što je baš lepo, a imate i ove srednje i to je većina takvih zgrada gde su obične zgrade, one, ne znam čime bih ih ni uporedio, kao da se sad ušu u neku lokalnu zgradu u Jagodini, bez veze, ništa specijalno, ali okej. I mislim da su te zgrade čak i najbolje zato što tu možete da nađete najbolje cene. Otprilike da, recimo, jedan dvosoban stan platite 600 evra. Sad ja znam da će u komentarima biti gde si ti našao za 600 evra i šta znam, ali definitivno je moguće. Takođe imate i naše grupe na Facebooku koje na srpskom, hrvatskom, bosanskom, kako već želite. Ljudi tu dele stanove, mislim ne dele stanove, nego dele svoje iskustva i ljudi tu nalaze stanove za iznajmljivanje, tako da, pošto ne znate nemački, pretpostavljam, onda će vam tu biti najlakše da nađete, ali opet pazite, uvek se pazite. Ali isto tako postoji Google Translate, tako da, mislim, u današnje vreme ne mislim da je neznanje jezika toliki hendikep. Nije sigurno za pohvalu, ali nije ni hendikep kao da odeš u stranu zemlju, pa kao šta sad da radim. Jer da ste došli pre 30 godina, imali biste problem. I zato mislim da su te neke starije generacije dosta i bolje učile nemački iz razloga zato što su morali. A danas čovjek ni ne mora, pa onda kao nema veze. Ali uglavnom, ja ću vam ostaviti linkove za stanove gde možete da pogledate stanove, pa vi vidite šta vam odgovara, vidite koje su cene i tako dalje. Što se tiče delova grada u kojima treba ili ne treba živeti, ja ne bih govorio o tome da negde ne treba živeti, jer Beč u generalnom plasmanu je vrlo siguran grad, postoje lepša i manje lepa mesta, ali to ne znači da bilo gde ako odete će biti sad problematično ili da ćete se osjećati nesigurno. Tako da, u osnovu, to ćete se i sami uveriti. Tako da, u svakom slučaju, mislim da to ne treba da bude neki problem, a ako budete poslušali moj savjet i budete došli sami na prvo vreme, onda ćete i sami, što kažu, pronjuškati, pa ćete vidjeti gde vam odgovara, gde vam ne odgovara. Ja lično, dok sam bio ovde sam, ja sam svaki dan šetao bespomučno, prošao sam svaki kraj grada, video sam sve. Objektivno, neka mesta vi ne možete sebi ni da priuštite, postoji naravno ta neka viša klasa, ali ovako generalno u gradu ima dosta su ljudi šarenoliki i nije uopšte
to nešto izraženo da sad ovde bogatiji ili siromašniji, tako da gde god da nađete stan, to će biti sasvim okej za vas. Iz nekog razloga bečki gradski oci se nisu ugledali na naše gradske oce, tako da nećete naći ovde neki kraj kao što je, ne znam, Borča, pa da imate, ne znam, 500.000 ljudi, a da ima jedan dom zdravlja ili tako nešto. U svakom delu grada ćete naći parkove, u svakom delu grada ćete naći i neka jezerca, gde ima i pataka i, mislim, i ribica i tako, vrlo je lepo za decu. I objektivno svaki deo grada je manje ili više uravnotežen za stanovanje, da bude po meri građana. Tako da neće se desiti situacija da sad vi odete negde da živite, pa kao ja što sam tamo, nema dete gde da izađe. Naprimer, evo moji prijatelji, oni sad žive u 21. Bicirku, u novom delu, potpuno novo delu grada izgrađeno, što je za mene bilo potpuno šok da su oni njima tamo napravili jezero i da to jezero posle 2 godine i dalje čisto i za kupače, i to je potpuno šokantno za mene, jer kod nas obično kad se tako nešto napravi da tako to izgleda, posle 2 godine raspad sistema. Međutim, ovde se o tome vodi računa, čak i neki krajevi grada koji su malo prljaviji, gde ljudi baš ne vode računa o svom komšiluku, gleda se da se to čisti, da se tu prave nove lepe zgrade. Ja, na primjer, bio sam u jednom kraju, vodio sam dete na časove nemačkog, zato što je morao da ima malo više da se potrudi oko toga. I išli smo u tu neku školu koja je napravljena nova, koja je jako lepa, mislim, tako da ne biste trebali da imate nikakav problem oko toga. U ovom trenutku ne znam šta bi vam više još o tome rekao, ali bih voleo da čujem vaša mišljenja, voleo bih da čujem vaša pitanja, da mi kažete šta biste želeli da čujete konkretno o ovoj temi, pa da ja mogu da vam repliciram, da mogu da vam odgovorim, da vam kažem šta vas interesuje, pošto ne govorim iz neke stručne perspektive, već onako iz nekog svog iskustva i govorim ono što bih voleo da podelim sa vama, plus kao hodaš ulicom, nosiš kameru, gledaš u kameru, pričaš sam sa sobom, nije baš najsrećnija okolnost. Tako da voleo bih da me pitate i da mi kažete šta mislite, pa ćemo se dalje družiti. Ako želite da čujete još od mene, podržite me, subscribe-ujte se ako želite, lajkujte, komentarišite, pa da nastavimo sa ovim putovanjem. Pozdrav svima!